Pozdrav moji kuvari! Još jedan recept, još jedan video. Šljive, sezonsko voće. Danas ću napraviti jednu neobičnu tortu sa šljivama. Zašto neobičnu, vidjet ćete. Ali je vrlo jednostavna i brza. Detaljno me ispratite u ovom receptu i siguran sam da ćete ga i vi napraviti. Idemo na recept. Za ovaj recept će mi biti potrebne šljive, 10 kašika šećera, 4 kašike brašna, 1 kašičica vanil šećera, 1 kašičica cimeta, 4 jajeta i treba će mi šlag da se umiksa sa mlekom i od gore će ići, ja sam se opredelio za ukrasne mrvice. Evo ovako, imam ovdje staru tepsiju za burek. Nju ćemo iskoristiti da napravimo tortu. Prvo što ću uraditi, iseći ću šljive napola i poslagati u tepsiju. Zašto poslagati? Hoću da izmerim koliko mi šljiva treba da popunim celu tepsiju. Evo ga, to bi bilo to. Sad ćemo te šljive izvaditi u jednu činicu, pa ćemo nastaviti dalje. U staru tepsiju za burek ću staviti 6 kašika šećera. I tepsija ide na ringlu, znači ne u rernu, nego na ringlu, da se otopi šećer. Šećer ćemo istopiti dok ne dobije zlatnu žutu boju. Zaboravio sam reći, može se dodati i malo margarina, a i ne mora. Sad ću dodati malo margarina. Ili maslaca, ko šta ima. Mislim da je ovo gotovo. Sada ću u ovu smesu poslagati šljive koje sam prethodno izmerio. I tako napunjena tepsija ići će u rernu na 180 stepeni nekih 15-20 minuta. Razdvojit ću žumance i belance. Belance ću umutiti u šne, pa ću dodati žumance. Sada ću umutiti belance u šne. I onda ću dodavati jedan po jedan sastojak.
Sada ću u to dodati vanil šećer i malo po malo 4 kašike šećera. Sada ću smanjiti na najmanju brzinu i dodat ću žumance. I dodat ću brašno. 4 kašike brašna. I patišpanj je spreman da se doda. Šljive su se ispekle, sad ćemo na to dodati najpre cimet. Zatim ćemo na to sve dodati patišpanj. I sad ćemo to vratiti u rernu na još jedno 15 minuta. Stavit ću tanjir gore i uzeti da okrenem kolač. Ljudi, savršeno, zar ne? Ovo ćemo sad ostaviti malo da se prohladi i na to ide šlag i ukrasne mrvice i eto to. Sačekat ćemo malo. I ostalo je još da umiksamo šlag. Minut na najsporijoj brzini, pa posle još 5 minuta na najbrže. I ostalo je još samo da stavim šlag. Mada je šteta. Velika šteta, vidite kako to divno izgleda. Ko ne želi šlag, može da stavi prah šećer, pa da bude kao tart sa šljiva, recimo. I ostalo je još samo da se servira. Pa da isprobamo. Ko bi rekao? Stara tepsija za burek. A tako lep kolač. I sočan. Morate to da probate. Ako vam se svideo recept, zapratite me, stisnite like ili dodajte neki komentar.